Okej, okay, ovo izgleda snima, piše vreme, dobro, piše vreme, sad ćemo i ovde da pišemo vreme. Okej, okay, kids, dakle, ovo što je bilo do sada je bila duboka teorija, dakle, nije mnogo duboka, realno, to je plitka teorija, ali treba da vidimo na primjeru da konkretizujemo celu stvar, da znamo šta je šta. Dakle, šta sam vam ja izveo u prethodna dva časa, posle svih onih matrica koje su novolidskim tablama izvađene? Izveden je formalni metod za konvertore koji imaju dva stanja. Imaju stanje koje je indeksirano sa indeksom 1 i stanje koje je indeksirano sa indeksom 2. Ti konvertori u ovom stanju mogu da se predstave kao linearno kolo. Naglašavam linearno kolo i u ovom stanju mogu da se predstave kao linearno kolo. Tu energetskoj elektronici lako moguće, pošto su vrlo nelinearni elementi, u svojim ekstremnim stanjima, kada je prekidač uključen i isključen, kada dioda vodi, kada dioda ne vodi, vrlo lako mogu da se dosta dobro modeluju elementima koji su linearni. Dakle, možete da stavite nekakav R-on na prekidač, R-off vam ne treba, to je beskonačno, to je otvorena veza. Slična situacija je sa diodom, ima forward voltage drop, eventualno R-on, i kada ne vodi, uglavnom se može lepo modelovati kao otvorena veza. Dakle, postoje linearni ekvivalenti, dakle, to su sistemi koji smisleno mogu da se modeluju pod navedenim ograničenjima. Dakle, postoje ta dva stanja. Okay. Za ta dva stanja dobijete state-space modele, dakle state-space modeli, koji su indeksirani sa 1 i sa 2. Okay? I onda imate formulu koja vam definiše, formule koje vam definišu matricu A, evo je, A1, to je za stanje 1, puta D0, u stanju 1 se nalazite tokom D0 TS, u ustaljenom stanju u mirnoj radnoj tački, u stanju 2 tokom D0 prim, dakle, plus A2 D0 prim, B će da bude isto tako B1 D0 plus B2 D0 prim i tako dalje, do matrica E i F koje su malo posebne, njih smo detaljno izvodili prošli put, i one su vam pojava nove ove ulazne promenljive, ta ulazna promenljiva je D hat koja se pojavi kasnije. Ok, dakle, to mi je vaša upravljačka promenljiva koja se pridruži u vektoru, vaša. Šta iz toga izlazi? Iz toga izlazi nešto na čemu nisam mnogo insistirao prošli put, šteta, a to je ustaljeno stanje. Dakle, ovo je model ustaljenog stanja. X0 je vektor stanja u mirnoj radnoj tački, U0 je vektor ulaznih promenljivih u mirnoj radnoj tački. X0 šta je? Dakle, to je ono što treba da nađemo. To vam je A na minus prvi. Dali ste duty ratio, znate koliko je A, znate koliko je B. Znači, A na minus prvi, B u nula. Dakle, ono što treba da se invertuje je matrica A. I uglavnom, će matrica A biti invertovana ili matrica koja je vezana za matricu A, a to je matrica S koja je ovde negde definisana, evo je ovde. O tom potom. Dakle, kako dobijete ustaljeno stanje, dobijete po formuli. Kako, šta vam figuriše u toj formuli matrica A, matrica B, to su usrednjene jednačine modela stanja. U nula je ulazni vektor u mirnoj radnoj tački, to je to. Izlazni vektor u mirnoj radnoj tački, evo je ovde formula za izlazni vektor, dakle sve je gotovo. Pritom, ta formula može da se reši kada se ubaci x0 i kada se ubaci x0, ja ću ovu formulu koju sam uramio zapravo koristiti, a ova formula je samo da vam pokaže da sve u mirnoj radnoj tački, kada znate model, zavisi od pobudnog vektora u mirnoj radnoj tački. Šta znači da znate model? Da znate koliko je D0, koliko je u mirnoj radnoj tački duty ratio i da znate model, parametre modela stanja u mirnoj radnoj tački. Dakle, ovo ovde, do ove linije, je vaš DC model. Dakle, ovo je DC. Za AC model, kada uradite linearizaciju, dobijate nešto drugačije. Taj drugačiji model može da se svede na standardne jednačine modela stanja, tako što se ova kolona pridruži B matrici i D hat se pridruži kao poslednji član U hat vektora. To sam vam pokazao, nije naročito bitno. Ono što mi je bitno, bitne su mi ove formule, jer ćemo sada da izvodimo konkretan primer sa njima. I šta još imamo? Imamo prenosne funkcije, funkcije prenosa. Te funkcije prenosa su dosta važne, jer ćemo regulaciju projektovati po njima. Vi možete da projektujete povratnu spregu i preko state space modela u vremenskom domenu. To je jedan od tri metoda projektovanja. Dakle, ta tri metoda projektovanja su, dakle, može da bude prvo ide preko funkcija premosa, to se zove loop shaping. I to je tema za ovu nedelju, verovatno negde pred kraj. Druga tema, drugi način je root locus,
koji ste možda radili na linearnoj elektronici, ako ste uzeli linearnu elektroniku, a možda ste nešto radili i na automatici, mada ne znam, ali ja sam vam uradio jedan primjer root locusa kada sam na analognoj elektronici pričao oscilator sa Vinovim mostom. I treće je direktno iz state space-a. Direktno iz state space-a u vremenskom domenu podrazumeva da vam je polazište u ovim jednačinama, dakle to je za metode 3, a za metode 1 i 2 je polazište u ovim jednačinama, u funkcijama prenosa. Šta je još trebalo da vam kažem? Ovaj loop shaping tehnika je iz 1930 i neke godine. Root locus je jasno vezan za 1948. godinu i Voltera Evansa, koji je objavio čuveni rad na tu temu, dakle negde 50. godine su vreme root locusa, a state space metodi su vezani za široku dostupnost digitalnih računara 1.9.6x i tako su se razvijale, tako u vremenu locirate ove metode. Svaki od ovih metoda ima prednosti i mane, nešto se dobro vidi, nešto se ne vidi dobro, ali to nije predmet moj, to vam ja ne predajem ovde, mada mislim da bi to mogu da vas predajem, ali neću. Dakle, ja vam pričam ono što je moja zona, a moja zona počinje ovde. Okay. Ovo nema veze sa ovim, dakle sa konvertorom. Šta je sada cilj? Cilj je da konvertor, i to ne konvertor E konvertor, nego D konvertor, baš ovaj konvertor, modelujemo tako da ga uklopimo u ove matrice. I sad tu vezu treba da napravimo. Dakle, naš primjer je sada back primjer. I taj back primjer će biti najlakši mogući primjer, a teže primjere ćete da imate za domaći zadatak. Okay. Prva stvar, stanje 1. Kako izgleda prvo? Ajde vidimo taj back konvertor kako izgleda, pa da ga modelujemo linearnim kolima, da uradimo sve kako treba. Dakle, evo ovdje ću da napišem back, pa ću to da obrišem posle. Evo je šema, to je VIN. Okay. Ovdje imate nelinearni element prekidač. Ovdje imate nelinearni element diodu. Ovdje imate kalem L, koji ima struju IL. Ovdje imate kondenzator plus minus VC, to je promenljivo stanje. I ovdje imate poremećaj, to je izlazna struja i out. E sad, ovaj VIN bi bolje bilo napisati malim slovom, jer ćemo njega da tretiramo kao promenljivu, kao poremeći. Dakle, ovdje pišemo VIN. Isto tako i out je izlazna struja koja će se menjati. I naš cilj je da održavamo izlazni napon konstantnim, bez obzira na promene i out i na promene VIN. Ok, to je naš konvertor. Taj konvertor ima dva svoja stanja i evo ga ovdje prvo stanje. Prvo stanje je S je on, dioda je off. Ja podrazumevam continuous conduction mode. Discontinuous conduction mode je posebna tema koja dolazi za nekoliko nedelja. Dakle, to je prva stvar. I imamo drugi segment, dakle ovde otprilike pola table. Dakle, u drugom segmentu je S off i dioda je on. Ok, to je to. Šta je tu potrebno uraditi? Prvo, za početnike je dobro da nacrtaju ekvivalentnu šemu. Ekvivalentna šema kaže VIN. Onda imam kratko spojen prekidač, onda imam kalem IL, onda posle toga imam kondenzator C plus minus VC, ovo je induktivnost L i ovde mi je IOUT. Okay. I u slučaju da je prekidač isključen, moja šema izgleda ovako, evo ga L, ovde je IL, kondenzator C plus minus VC, evo ga ovde IOUT. I ovdje VIN. Tu smo. Gotovo. Kuda sada? Sada pišemo jednačine stanja za kolo 1, za kolo 2. Te jednačine stanja su upravo u onoj formi za linearne sisteme, zato što su ovo linearni sistemi. Vidite koliko je važno bilo da dobijemo ekvivalentnu šemu koja je linearni sistem. Za prekidače ne možete, ali kada fiksirate stanje prekidača, to postane linearni sistem. Da biste to uradili, morate prvo da definišete kako će da vam izgleda x vektor. X vektor neka bude ILVC. Naravno, ja sam drugačije to označavao na onim lisažuovim figurama koje sam vam crtao, na onim dijagramima, gde sam vam prikazivao zavisnost IL od MC-a, dakle u faznoj ravni. Međutim, nema nikakvog značaja, može to da se permutuje ako treba, dakle neka bude ILVC da mi se slaže sa beleškom za predavanje. U vektor, tu nema nikakvih razlika, je VIN i out.
Dakle, to morate da definišete. I sad, hajde da vidimo kako izgledaju jednačine. Dakle, za prvi slučaj to će da važi i za prvi i za drugi slučaj. Za prvi slučaj jednačine kažu, prvo pođete od VL, od kopromenljive stanje. Dakle, ovo mi je najjednostavniji način da ne koristite formalne postupke koje sam vam pokazao, a formalni postupci su neophodni ako ukrasite ovu šemu sa parazitnim otpornostima. Dakle, VL je jednako LDIL po DT, što je jednako VIN minus VC. Dakle, ne VOUT, nego VC. Zašto pišem VC? Pišem zbog toga što hoću da vežem sa promenljivima stanja gde god mogu i promenljivim ulazom. Promenljiva ulaza, promenljiva stanja, završio se. Dakle, prva jednačina je da je DIL po DT jednako minus 1 sa LVC plus 1 sa LVI. Ovdje piše I. Okay. Mislim, lepo napisujem, pa ćemo sada to da popravimo. Ok, šta je sledeće? Sledeće je šta se događa sa strujom kondenzatora. IC je jednako CDVC po DT, što je jednako IL minus IOUT. I to će da bude i na desnoj strani, dakle ništa neće da se promeni. I sada imam drugu jednačinu, da je DVC po DT jednako 1 sa C IL minus 1 sa C IOUT. Ok, super, to je to. Prema tome, ja model stanja već imam, jednačine stanja, d po dt, od vektora x, to je ILVC, je jedna matrica koja množi taj x, ILVC, plus druga matrica koja množi ulazni vektor, a taj ulazni vektor je VIN i OUT. VIN i OUT. Šta ću da radim sa tablom ovde, to ću da vidim, da smišljam neke trikove, ali o to potom. Ajde da popunimo sad ove matrice. Dakle, IL, gde je prva jednačina? Prva jednačina je ovde. Dakle, prva jednačina dolazi u prvu vrstu. Dakle, aha, IL nema, nula. Minus 1 sa L, minus 1 sa L, ok, puta VC. Dobro. Dalje, VIN, evo ga, 1 sa L, 1 kroz L, i OUT nema, nula. Druga jednačina ide ovde. Čekajte, nisam lepo sproveo, pa ispada da ide u vreme. Ne ide u vreme, nego ide u drugi rov. Ali ova krpa je već zrela za promenu. Dakle, to dolazi ovde. I šta kaže taj drugi rov? Dakle, kaže ovako, 1 sa C, 1 sa C i L. Već vidite onu strukturu koja vam liči na jednačinu oscilatora, samo što su promenjeni rovs. Dakle, imate A matricu koja je oscilatorskog tipa. Dakle, 1 sa C, gde je VC, nema ga, onda ovde imamo VIN sa 0 i imamo minus 1 sa C ovde. Minus 1 sa C. Ok? To smo završili. To je to. Dakle, šta je rezultat svega ovoga? Identifikujemo parametre. Ovo je A1, ovo je B1. Prema tome, A1 je jednako 0, minus 1 sa L, 1 sa C, 0. D1 je jednako 1 sa L 0, 0, minus 1 sa C. Dalje znate, miriše na MATLAB, miriše na maksimum, osim toga ulazi u gotove formule. Ovo ovde što sam napisao na levoj tabli su gotove formule, one su program, one su recept. Za to vam je nekad bio potreban saradnik, odnosno fizikalac koji će tu da vam zamenjuje brojeve da vam to računa. Danas više ne treba. Danas je taj posao automatizovan, to ne rade ljudi. I zato softverski alati u elektronici. Ok? To je to. Ovo je prvi deo priče. Međutim, ima još nešto. Treba da definišemo i izlazni vektor. Taj izlazni vektor, ovde ću da definišem reda radi. Neću da ga definišem iz nekih suštinskih razloga, međutim, on ponekad se iz suštinskih razloga definiše. Ja ću da ga definišem ovde u desnoj koloni. Zašto? Zato što ovo je opšte namene, ova definicija, x i u. A sad ću isto tako da uradim definiciju opšte namene, definisat ću y vektor, a u tom y vektoru ću da izdvojim ono što mi je važno, a to je VOUT i IIN. Ovo VOUT je izdvojeno samo reda radi. Dakle, nemam neki naročiti razlog da to izdvojam, međutim u praksi imate razlog da izdvojate zato što možete se ovde nacrta ekvivalentna serijska otpornost. Tom se VOUT i VC razlikuju. I to je dosta veliki problem. I to je poznata stvar i ona pravi probleme prilikom projektovanja sistema upravljanja, ali polako, doći ćemo i na to. I IN je ulazna struja, i ta ulazna struja je... što sam je ovde nacrtao? S i off, D on. Pazite ovo. Dakle, dobro je što nema publike,
jer da ima publike, ja sam mahinalno uzeo i nacrtao istu šemu, dakle, ovo je jedina razlika. Izvinjavam se, molim vas, popravite ovo. Ja ne mogu sada da snimam ponovo zbog ovog lapsusa koji sam napravio, jer sam mislio na nešto deseto dok sam crtao opet istu šemu po ko zna koji put. Dakle, Vein je na nuli jer vodi dioda. Dakle, dioda je tu ključ. Dakle, nije Vein na nuli, nego je levi kraj kondenzatora. Dakle, slučajno sam to sad vidio. Dakle, Y je V out i in. Zašto je i in važno? I in je važno zato što ako znate njenu frekvencijsku karakteristiku, možete lepo da projektujete ulazni filter. Takođe, taj ulazni filter može loše da vam utiče na stabilnost, ali o tom potom, to je advanced topic input filter design, ima kod Boba Eriksona to u knjizi u predavu. Dakle, Y vektor V out i in. I to je to. Kako ćemo njega da dobijemo? Dobro, evo ga za slučaj 1. Koliko je V out? V out je jednako Vc. Koliko je i in? I in je jednako i out. Okay. To je to. E sad, kako ćemo to da napakujemo? Napakujemo u jednačinu. Dakle, V out i in, vektor izlazni, je jednako. Jedna matrica puta x vektor i l Vc plus druga matrica puta u vektor, koji je v in i out. Ok, v out je isto što i vc, znači 0, 1, 0, 0. A i in je i l, znači 1, 0, 0, 0. Dakle, šta imamo sada? Imamo da je c1 jednako 0, 1, 1, 0 i da je d1 jednako 0, 0, 0, 0. E, to smo završili. Dakle, ovdje smo dobili matrice koje su mi potrebne za A, B, C i E i F od stanja 1. Sada to isto treba uraditi za stanje 2. Dakle, formalni postupak za pravljenje jednačina stanja imate, recept imate, pa sad radimo dalje. Odvojimo stanje 1 i stanje 2 da nam se ne bi opet događale greške koje su se događale. Evo ga, mislim poput ovoga ovde, sa V-inom i tu smo. Hajde vidimo sad gde smo. Detalji. Detalji kažu ovako. Prvo, ono što mogu da uklonim je ova prečega ovde koja ne služi ničemu, jer to su zajedničke teme, definicija x-a, u-a i y-a. E sad, ovo je bilo za stanje 1, ovde će da bude priča za stanje 2. Za stanje 2 šta imamo? Imamo da je vl jednako minus vc. Što je jednako L, D i L po dt. Okay. Odakle dobijete da je D i L po dt jednako minus 1 sa L, Vc. Druga načina je potpuno ista kao i za prvo stanje, zato što se ništa ne menja po pitanju struje kondenzatora. Dakle, IC je jednako C, DVC po dt. Uvijek, ako možete lako da izvedete, ako je jednostavno kolo, pođete od kopromenljive stanja, i nju izrazite u funkciji promenljivih stanja i ulaznih promenljivih. Dakle, dvc po dt je što je jednako i l minus i out. Ok. Ja odavde dobijem da je dvc po dt jednako 1 sa c i l minus 1 sa c i out. Odakle je, ups, kako ćemo sada? Sada ćemo ovako. Dobro, ovako ćemo, dva reda ćemo. D po dt pod il vc je jednako matrica puta il vc plus, plus matrica puta v in i out. Popunimo te matrice. Dakle, aha. I L, Vc. DL po DT, dakle prva je načina, kaže DL po DT je minus 1 sa L, Vc. Znači minus 1 sa L, ovde 0. I šta još imamo? 0, 0. Druga stvar, imam da je DVC po DT 1 sa C i L. Znači DVC po DT je 1 kroz C puta i L, nema veze sa Vc. I još ide minus 1 sa C i out, znači ovde minus 1 sa C i ovde 0. Dakle, ovo je druga jednačina. Dakle, evo ga koliko je A2, evo ga koliko je B2. I sada to da napišem, da je A2 jednako
matrica 0, minus 1 sa L, 1 sa C, 0. Ups. Jedno, drugo. A1, A2, potpuno ista stvar. Zanimljivo. Drugo, B2, ono će se morati da razlikuje, će da bude jednako čemu 0, 0, to se razlikuje, i 0, minus 1 sa C. I to smo završili. Koliko je u ovom slučaju 2? V out je dalje jednako VC. Međutim, I in je jednako 0. I tu sam zapravo primetio grešku sa V inom. Zašto? Zato što meni ovde V in nije ni crtan kao nebitan, ovde je V in, dioda vodi, a ovde vam je I in koji je jednako 0. Tako da sam sada dopunio sliku. Ok, to znači da je sada V out I in vektor izlazni jednak. Matrica koja množi x vektor, koji je ILVC, kako ste ga definisali, plus druga matrica koja množi ulazni vektor, koji je V in I out. I sada te matrice popunjamo. Dakle, koliko je V out? V out je samo VC. Znači, ovde 1, ovde 0, ovde 0, ovde 0. Koliko je I in? Samo 0. 0, 0, 0, 0. Ovo je matrica C2, ovo je matrica D2. Prema tome, ja sad imam i koliko mi je matrica C2. Znači, C2 je jednako 0, 1, 0, 0. D2 je jednako 0, 0, 0, 0. I ovde se moja znanja završavaju. Zašto se moja znanja završavaju? Zato što uopšte ne znam gde ću ja sada da pišem. Kao što znate, treba mi još tabla. Ovo je sve što imam od tabla, prema tome... Cheers, kafa. Dakle, pojma nema gde ćemo. Ovo ću da obišem. Jer mi u suštini sve treba, ali... Funkcije prenosa verovatno neću ovako da zamenjujem, nego ćemo posle da dođemo na to. Odatle ću da obišem dole. Ok, imali pitanja, primetbi, uočili ste računsku grešku u nekoj matrici, u nekom redu. Evo nas. To je to. Evo, gotovo. E, to smo. Šta meni sad treba? Meni je glavna stvar sada da nađem matrice A, B, C, D, E i F i da probam sa njima da izvedem ove modele. Ok, ajde vidimo. Dakle, šta je A? A matrica je jednako. Pazite ovo, A1, A2. Dakle, oni su mi sada važni. To ću morati povremeno da uravim važne stvari. A1. A2. Kao što vidite, one su iste. A ja ću masovno da koristim činjenicu da je D0 plus D0 prim jednako 1. Prema tome ovo množim sa D0, ono množim sa D0 prim, izvučem ja to pred zagradu i dobijem da je A matrica A1, odnosno A2. 0, minus 1 sa L, 1 sa C, 0. Okay. Evo je prva matrica koju smo dobili. Onda druga matrica je matrica B. Matrica B, evo je. Obično nije zgodno da prvo napišete ram, ali pošto otprilike znam kako izgleda, neće da bude velika greška. Dakle, B1 i B2 će se razlikovati. Tako. B1 se množi sa D0, a sa D0 prim se množi B2. Okay. D0, D0 prim se sabiraju kod minus 1 sa C. Prema tome ovde će biti minus 1 sa C. 0 i 0 i u jednom i u drugom slučaju nema šta god da se množi, nije problem. I ovde ćemo imati D0 sa L. D0 kroz L. I ovo je matrica D. Okay. Šta kaže matrica C? Matrica C, sad je već prilično lako jer ste uvežbani. Matrica C, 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 gde je C? Dakle, ovde mi je najvažnije da držite koncentraciju, što će reći ovo je idealna tema za programiranje. Da ovo uprogramirate, da automatizujete ovaj postupak, zato što je beskrajno dosadno. Evo ga C1, evo mi matrica C2.
Dakle, 0, 0. Ok? 0 i dijagonalno 0. Ovdje imam 1, ovdje imam 1, dakle tu će da ostane 1, jer je d0 plus d0 3. Ovdje imam 1, tako, i ovdje imam 0. Šta je to? Aha, dobro, to je za izlaznu struju, jeste? Dakle, ovdje će da bude d0. Gotovo. I to je matrica C. Onda sljedeća stvar je da nađemo matricu D. Matrica D je jednaka. Dakle, ovdje. I sad vidimo što imamo kod matrice D. D1, D2 da uradimo. Aha. D1, 0, 0, 0, D2, u, pa ne može bolje biti. Dakle, odmah mogu da pišem rezultat. Dakle, D1, D2 su lepe matrice, sve su sa nulama. To je 0, 0, 0, 0, zatvore. To je to, to je to, to je to. Dakle, evo imamo sada A, B, C i D matrice, sve smo to završili. Ok. Gdje smo sad? Treba mi matrica E, treba mi matrica, to su sve vektori, E i F. Međutim, da bih ja njih našao, potrebno mi je x0 i potrebno mi je u0. U0 ja dobijam by default. Hajde da vidimo šta je s x0. x0, što je x0? X0 je jednako minus a na minus prvi, to je, malo će da bude problem, puta b puta u0. Šta sad da uradim? Postoje dve varijante. Jedna varijanta je da ovo uradim, ja to ručno da radim ovde, to će da dođe kraj časa. Druga varijanta je da ne radim to ručno, nego da mi to ručno rešimo, pa da napišemo x0 u funkciju 0. Ja ću vam posle na računaru uraditi ovako. Šta kaže ručna primjena? Kaže ovako, aha. Imam da je 0, to će biti ovako, 0, 0, jednako. A matrica 0 minus 1 sa L, 1 sa C, 0, puta veliko I L, veliko V, C, plus, onda ide druga matrica D, D0 sa L, D0 sa L, 0, 0 minus 1 sa C, i to množi V in i out. Ovo su DC quantities, dakle mjere radne tačke. I sad ja uzmem i raspakujem to. Imam dovoljno nula, pa mogu to da uradim. Da nimam malo nula, to bi bio problem. Obično imate malo nula, ovdje imate puno nula, pa je dobar primjer. Dakle, nula je iz prve jednačine jednako minus 1 sa L, VC, plus D0 sa L, VI. I što imamo u drugoj jednačini? U drugoj jednačini imamo D0 jednaka 1 sa C i L, minus 1 sa C i out. E sad pogledajte, druga jednačina je jednačina po kondenzatoru. Jednačina po kondenzatoru će vam dati struju kalema. A jednačina prva, koja je bila jednačina po kalemu, po naponu kalema, ona će vam dati napon kondenzatora. Šta dobijete? Dakle, jednako nuli, ovo se skrati. Ovo se skrati. Dobijete iz prve jednačine da je VC jednako VIN, i iz druge jednačine da je IL jednako IOUT. Prema tome, ovu formulu, da sam ja računao po formuli, to bi trajalo sigurno do kraja časa. A ovako, ja odmah znam da je x0, aha, pardon, nije VIN, nego d0 puta VIN, zaboravio sam to množenje, VC je jednako d0 VIN, molim da popravite, dakle d0 VIN, dakle, x0 je jednako d0 vin i ovdje će biti i out. Ok, to je to. D0 vin, dobro, lepo izgleda font, dakle, to je to. I šta smo dobili iz usrednjenog modela za DC? Dobili smo ono što smo znali. Kakav je izlazni napon i kolika je srednja vrednost struje kalene. I to se slaže. Slaže se sa analizom iz energetske elektronike 1. Dakle, mi smo DC model potrošili delom, nismo još potrošili koliko je y0. Aha. Dakle, koliko je y0? y0 je c puta x0. Ja ću odavde da računam, to ono što sam već ovde označio, da volim tu jednačinu. Dakle, y0 će da bude jednako c. Hajde da napišem jednom i nikad više, 0, 1, d0 i minus 1, će polako, polako, d0, 0, puta d0 vin
i out, plus D, to je D matrica, ta D matrica je sve sa nulama, pošto je sve sa nulama, ja sam time završio, nemam ništa da radim s njom. Dakle, jedna jako lepa matrica koju jako volim, i to je jednako, evo ga, y nula, izlazni napon je, samo polako, nešto mi se ovde ne slaže, D nula, gde je C, gde je C matrica, C matrice, množi se, aha, množi se sa VC. Da, dobro. Dobro, D, 0, V i E. Polako. Gde je greška? Greška je u obrtanju. Evo ga. Ovde treba da ide x0. Iz čega se sastoji x0? X0 se sastoji iz IL, ide prvo IL, o tome morate da vodite računa. Evo primjera kada nije o tome vođeno računa. Dakle, koliko je IL? IL je ono što do... Čekaj ovako da napišem. X0 je u ovom slučaju ILVC. Koliko je IL? IL je jednako IOUT. Znači evo ovde IOUT. Koliko je VC? D0 da ima. Dakle, trebalo ga je napisati u vektorskoj formi. Okay? I sada da napišemo to, ovde će da bude IOUT, ovde će da bude D0 da ima. I to će da bude, evo ga, D0 da ima, to je VOUT. I dobijete D0 puta I out, i to vam je jednako V out I I. Šta je ovo? Pa ovo nije ništa drugo nego model vašeg buck konvertora kao 1 prema D0 preko idealnog transformatora koji smo radili u energetskoj elektronici 1. Dakle, isti rezultat ste dobili. Samo taj isti rezultat ste dobili kroz formalni postupak. Naravno, postavlja se pitanje, a zašto uopšte iko normalan radi formalni postupak? Zašto, kome to treba? Pa za buck konverter sa idealizovanim komponentama zaista nikome ne treba ni sa što. Međutim, ako imate puno parazitnih elemenata, parazitnih otpornosti koje čega ove matrice će da se napune, i onda ručno ćete se pogubiti, već i kod ovoga na ovakvoj tabli ja se gubim i pravim računske greške, a na papiru ćete se pogubiti još više. Zbog toga ima smisla da se formalizuje postupak koji je ovde formalizovan, da se uprogramira taj postupak i da pustite neku vex maksimum da vam uradi šta treba i vas zapravo se ne tiče ništa. Napravite model stanja do kraja. Zapravo, ono što je vaš posao jeste da nacrtate ovu šemu i da nacrtate ovu šemu. Kad ste njih završili, sve ostalo formalizam, nikakve pameti više ne. Ok, to je y0. Dakle, evo ga sad koliko je y0. To je D0 V in i D0 I out. Gotovo. E sad, imamo koliko je x0, imamo koliko je u 0. Ostale su matrice A i F. E, sad šta ćemo da radimo i kako ćemo da radimo? Excuse me, ali ja baš i nemam neku naročitu ideju. Dakle, znamo kako izgledaju, ako ništa drugo mogu da se setim, x vektor, u vektor, y vektor. Kako ide provođenje kod baka, znam. Da je ovo bak primer, znam. Dakle, ovo ćemo da oslobodimo i tu ćemo da pokušamo da vidimo kakav će posao da bude da nađemo funkcije prenosa, na osnovu kojih ćemo da projektujemo sistem upravljanja i da se nadamo da će taj sistem upravljanja da bude stabilan. Imate sreću što u ovom slučaju u energetskoj elektronici dosta često gubici igraju povoljnu ulogu sa tačke gledišta stabilizacije sistema. Da vam oni pozitivno deluju da isprave vaše gluposti u podešavanju povratne streke. Pogotovo je to slučaj kod buck konvertera. Kod ovih drugih nešto manji, ali generalno gubici vam prave dodatnu stabilizaciju sistema koja je nekad veoma značajna. Ok, još je malo ostalo brisanja. Jel trebalo uraditi primjer? Ja sam se pitao da li treba da uradim primjer, međutim da ja ne uradim primjer, vi ga nikad ne biste uradili. A mislim da je ovaj primjer potreban da vam pokaže vezu između fizičke realnosti ovog formalnog postupka. Vidite koliki je dugačak put bio da mi dođemo do ovog formalnog postupka, a da imate još dve parazitne otpornosti, bez formalnog postupka ne biste mogli da uradite ništa. Okay.
Ostalo je parče tabla. Dakle, šta mi je sada A1 minus A2? A1, A2, pogledajte, A1 i A2 su iste matrice. A1 minus A2, fenomenalno. Nema ništa. B1 minus B2, dakle, koliko je E? E, B1 minus B2, hajde vidimo šta će, tu će nešto morati da bude. Dakle, B1 minus B2, B1, evo ga, B2, B1, ovde ima 1 sa 0. 0 minus 0, 0. 0 minus 0, 0. Dakle, 0, 0. B1 minus 1 sa C, 0. Puta, šta? Puta U0. A koliko je to U0? To U0 vam je V in i out. Evo ga, V in i out. I to je jednako. To je jednako V in kroz L. To je matrica E. I ovdje će naravno biti 0. Matrica F, samo polako, V in kroz L, to je, i to će da se množi, samo da ja dimenzijerno to složim, to će da se množi sa D hat, znači to će biti V in kroz L, volt kroz volt sekund po amperu, volt se skrati, amper u sekundi je dl po dt, sve u redu, slaže se. Dimenzijerno, ovo je bila dimenzijerna provera u glavi gornjeg rezultata. Ajde vidimo sad, jer mi je to lakše nego da tražim po beleškama za predavanje. F. Imaću nekakvu matricu pretpostavljam. Ajde da vidimo sad. Dakle, gde je F? C1 minus C2. C1, C2, ima razlike. Dakle, C1, 0 minus 0, 0. 1 minus 1, 0. 1 minus 0, 1. 0 minus 0, 0. Ok? Puta šta? Puta x vektor. Taj x vektor je šta? X vektor je x vektor, evo ga, x0, to je i out, puta d0 v in. Ok? Pa onda imam još plus f-u. d1 minus d2. d1 0, d2 0. Odlično. Završili smo. Dakle, vidite kako je smisljeno ciljan primer, da ako ništa drugo, makar imam ove dve nula matrice koje mi pojednostave račun d. Što je jednako, uzmem ja to i izmnožim, i dobijem vektor. Dakle, uvek morate da dobijete ovde vektor kao rezultat, gore dobijem 0 i ovde dobijem i out. I out, 1, 1, da li tu ima još nešto, C1, C2, na, dobro, to je do izlaza, u redu, sve redu. Ok, to je to, to je to, sve redu. Što imamo sada? Imamo A, B, C, D, E, F. Dakle, gde su? A, B, C, D i nisam vam uravnio E i F. Evo da ih uravnimo sada. E će da bude jednako V in kroz L, 0. I F će da bude jednako 0 i out. Ok? I ovaj levi deo ću moći da brišem. Zapravo, to mi je bio cilj. E sad, ja se koncentrišem i razmišljam o tome da li mi donji deo table treba i ja mislim u ovom momentu da mi donji deo table neće biti potreban, da mogu da ga obrišem. Međutim, nisam 100% siguran, neka ostane još neko vreme dok nam ne ponestane prostora skroz. Dakle, imamo x0, imamo y0, y0, time smo rešili steady state, rešenje steady state-a vam je ovo, onda imamo matrice A, B, C, D, E i F. E i F. To je to. E, dobro. Šta mi sad treba? Sad mi treba pitanje stabilnosti sistema. Hajde vidimo sada pitanje stabilnosti sistema. Pogledajte kako izgleda. Ključna vam je jednačina i jednačina 3. Ta jednačina 3 vam je diferencijalna jednačina jedina koja postoji. I sad, hajde da vidimo kako izgleda cijela stvar. Kaže ovako, dx po dt, ja ću sada da je napišem ovako, s puta, dakle d po dt će da postane operator diferenciranja, traže funkcije prenosa, svi početni uslovi su na nuli. Dakle, x hat, ovde će biti i l hat, ovde će biti vc hat. Ovo s je malo s. Vodite računa, pojavit će se posle s matrica, koja je bila ovde pa je obrisana. Zašto je obrisana? Zato što nije bilo prostora. A zašto se zove s matrica? Zato što u toj matrici, m je sistemska, pa je zato s, m kompleksna promenljiva s samo u njoj postoji, nigde više. Dakle, s puta i l vc, je li tako, je jednako. A,
Gde si a? Evo ga. 0, minus 1 sa L, 1 sa C, 0, puta I L hat, VC hat, dobro. I šta još imamo? Plus B U, dakle plus, plus B matrice. Gde si B matrice? Evo je. D 0 kroz L, 0, 0, minus 1 sa C, vektor ulaznih promenljivih je V in hat i out hat, plus vaše upravljanje. E, ovo je fora iz malih signala. Bez malih signala ne bismo došli do upravljačke promenljive koja se pojavljuje kao nova ulazna promenljiva. A ta nova ulazna promenljiva će da se pojavi ovde. I evo je, kako izgleda matrica E, V in kroz L, 0, i to se množi sa D hat. Okay? Možete da množite sa D hat kao skalarom pa da prebacujete levo desno, možete to da upakujete u matricu. Možete kažete, ok, znaš, sve će to da bude jedna matrica, 1 puta 1, znaš, može tako, svim se. Šta je pojent? Kaže ovako, S malo, ovo je malo S, puta I L hat. Korektno bi bilo pisati I L hat od S I L hat od T. Međutim, ko će to da piše? Možete zamisliti koliko bi mi tek onda tabli trebalo. Morate nešto iz konteksta da shvatite. Dakle, ovde će biti VC hat je jednako. 0, minus 1 sa L, 1 sa C, 0. I jedino što ima povratnu spregu je ova matrica, prva, A. I L hat, V C hat. Okay? Pa ovde ide plus. E, ovde sad radimo ekstenziju. Ekstenzija kaže D 0 kroz L, 0, V in kroz L. 0, minus 1 sa C, 0. I to množite sa trovrstanom matricom, vektorom, koji ima tri vrste, V in hat i out hat, D hat. Ovo što vidite ovde je standardni model stanja. Bilo koji program za projektovanje, bilo čega, optimalni pole placement, što god hoćete, radi sa ovakvim zapisom. To je to, to je standard. Ok. Šta mene zapravo interesuje? Ovde su meni poznate veličine V in hat, ok, to je poremećaj koji će da mi dođe, pa ja testiram na različite poremeće, ja izabem. I out hat je poremećaj, promjena izlazne struje, ja testiram na različite poremeće. I D hat, šta vam je D hat? D hat je upravljačka promenljiva, ja ću da testiram sa nekom sinusoidom ili konstantom ili čim god hoćete, D hat je tada jednako 0, i da vidim kako mi sistem reaguje. Dakle, ovo su meni poznate veličine. Meni nepoznate veličine su I, L i V, C, I, L hat i V, C hat. Ok, to je to. Šta to u prevodu znači? Kaže ovako, S, kako ćemo sada to da uradimo? Možemo da uradimo na sledeći način. Dakle, ovo, kako smo, 43, nema ništa. Dakle, možete da predstavite to kao S, ajde ovako će. S puta 1, 0, 0, 1. S i, ovo je ono jedinična matrica. Minus A, to je 0, minus 1 sa L, 1 sa C, 0. To je S i minus A, puta I L hat, V C hat, treba da bude jednako. I sad idu moje tri funkcije prenosa na kraju. D 0 kroz L, 0, V in kroz L, 0, minus 1 sa C, 0, V in hat i out hat, D hat. Možete zamisliti zabavu koja bi nastala da ovde imate malo punije matrice i ima malo više računa. Kako izgleda ova matrica sistemska? Sistemsku matricu ćemo sada da definišemo i ona je S i minus A. I tu ću otprilike da stanem. Ne, staću kod karakterističnog polinoma. Dakle, ovo ovde, S i minus A, S i minus A, tako ću da definišem veliko S, sistemsku matricu. I ta sistemska matrica izgleda S, pa ovde ide minus, nije minus, nego će da bude plus 1 sa L. To sam mislio da vam odmah napišem, međutim, nije baš zgodno. Dakle, ovde će da bude 1 kroz L, ovde će da bude 1 kroz C i ovde će da bude S, to je 1 sa C sa znakom minus, evo matrica, dakle S i minus A, dakle ovde minus postaje plus, ovde dobijamo minus, ovde vam je S od ove jedinice, ovde je S od ove jedinice, 0, 0, to je to, puta I L hat, V C hat,
je jednako d0 kroz l0 v in kroz l0 minus 1 sa c0 puta naše standardne tri promenljive v in het i out het d het. To je to. E, super. Sad šta treba uraditi? Ovu matricu treba invertovati. To bih ja mogu čak da uradim ručno. Međutim, da ne bi ja to, jer ovo se lako adjunguje, ono što ću da uradim sada je karakteristični polinom. Dakle, ajde ovako sam da napišem da je S jednako matrica S 1 kroz L, to je malo S, minus 1 sa C i ovdje ide S. I šta mene interesuje? Karakteristični polinom P od S koji je jednak determinanti od S. On je ono što će da se pojavi u svim funkcijama prenosa u imenicu. Jer ono je ono 1 kroz determinanta a puta adjungovano a. To adjungovanje ćemo da uradimo lako. I sad ta determinanta šta je? Determinanta je s na kvadrat plus 1 sa c. Ok? Do čega to dovodi? Do prilično nezgodnog zaključka. Nezgodan zaključak kaže p od s je jednako nuli, odatle ću da dobijem polove sistema. Odnosno, s na kvadrat plus 1 sa lc je jednako nuli, odakle s jednako, s1 jednako minus j sa koren iz lc, a s2 će biti jednako plus j sa koren iz lc. Ja ću da definišem omega nula, ovo je sistematsko zatrpavanje maleckog parčeta table koje još uvek imam, kao 1 kroz koren iz lc, pa onda imam polove da su S1 jednako minus j omega 0 i da je S2 jednako plus j omega 0. I evo vidite, open loop, vaš sistem je granično stabilan. Naravno, zbog gubitaka i koje čega, on će da bude apsolutno stabilan, a kada pogledate, a to ću da vam pokažem na sledećem času, jer koje je optimistički bilo spremno za ovaj čas, kad pogledate kako izgledaju snimci, vidjet ćete da je potpuno stabilan. Ne granično stabilan, nego potpuno stabilan, to ćemo prodiskutovati. Međutim, ovakav model i ovakav konverter je zaista po teoriji, kada bi zaista sve bilo bez gubitaka, granično stabilan. Ta granična stabilnost nije baš tako trivialna za stabilizaciju. Nije ni big deal da se stabiliše, ali u svakom slučaju nije trivialna. Ono što sam hteo da vam pokažem, da je u sopstvenim frekvencijama sistema uticala samo matrica A. Jedino što vam je unosilo S-ove u sistem je SI. Dakle, jedino vam ova matrica S unosi kompleksnu frekvenciju sistema. Ništa drugo. Sve ove ostale matrice koje su izračunate, izdefinisane, su neki brojevi, nekakve konstante. I to će biti od koristi kasnije, jer ćemo iz toga izvesti neke značajne teorijske zaključke. Ok, sad nadam se da je manje dosadno, dakle nije toliko abstraktno da imate jedan jasan metod koji vas vodi ka tome da dobijete funkcije prenosa konvertera, a onda ćemo krajnje praktično da zavrnemo povratnu spregu oko toga sa ciljem da održavamo konstantni izlazni napon. Kao što vidite, jedan jednostavan zadatak konstantnog izlaznog napona zahteva puno koraka i vrlo dugačak put i bar dva Caltech doktorata da bi čovečanstvo to saznalo. Jedan je bio Gene Wester, a drugi Slobodan Ćuk. Taj Slobodan Ćuk je ovo što vam sada pričam i to je ono što svi koriste u projektu Unijem Ok, izdržali ste.